Magla se polako povlači, ali štroka nam ostaje. Zanimljivo je to sa tom štrokom, kad te jedno napadne nekako je teško je se rešiti. Ne znam da ste primetili, ali zli veštac sa zapada, veliki beli mag Faruman, on je potpisao, rešio je da se udruži sa zlim dedacima sa istoka i zapada, ja? I da se pridruži, da svoju veliku firmu pridruži tom preduzeću koje se zove Cvetići 500L i da onda zajedno naprave jednu veliku firmu koja će da služi na dobrobit svih patuljaka na ovoj planeti. Udružit će sredstva, pošto i zli veštac Faruman, on ima sredstva, ja? A isto tako i ovi zli dedaci sa strane njih 27, preciznije, njih ima, oni drže zajedno jedan veći deo bogatstva čovečanstva, oni su rešili zajedno da se udruže na dobrobit čovečanstva i to da bi rešili različite ekonomske nezadovoljstva, nejednakost, uništavanje životne sredine. I sad se u nekoj bajci zapitaju, dobro, to je baš lepo i to je nešto što bi trebalo da se desi, ali ko će da kontroliše zapravo taj ogroman kapital i sve to kad se svi ti zli dedaci skupe, ko će njih da kontroliše u tome? Oni sebe nazivaju čuvari. A pošto čuvare nema ko da čuva, čuvari se čuvaju sami. No, dobro bi nama došli na još jednu bajku i ovo je bio uvod i kao što znate, bajke su tu da se slušaju i da verujete ili ne verujete u njih. Ono što je interesantno, u našem belom gradu desilo se da na Bredovitom Balkanu, naravno, to je taj beli grad, nemojte da imate iluzije da je to neki drugi beli grad. Desilo se da je konačno zasijao zlatni falus. Ima jedna priča o nekom zlatnom teletu. E sad, ja ne bih želeo da baš zlatni falus i zlatno tele postoji određeno poređenje, osim u boji, ja? Zanimljivo je da se te zlatni falus kandidovao da preuzme vlast u tom belom gradu. I sad se postavlja pitanje, ako nam je falus promena, a? Ili što bi rekao naš narod, kulturniji narod, što bi rekao, ili oni bar koji se prave fini, ako nam je promena vlasti penis, da li to znači da je trenutna vlast pripada vaginama? Istina, kada pogledamo malog Napoleona i njegove sličice, mislim da bi mogli da se složimo sa time da zaista Beogradom vladaju vagine. Samo je problem što kad bi to bilo one prave vagine, ko što je red, jel? Ja mislim da bi svima nama bilo bolje, ali pošto su to ove umišljene vagine, onda nekako, ko zna, možda je penis ipak rešenje. Zlatni penis. Druga stvar je da je interesantno da je taj zlatni penis stao između dve najvažnije zgrade u tom belom gradu, na Brdovitom Balkanu, iza sedam gora i sedam mora. I sad je interesantna stvar, da li to njima treba da služi kao opomena ili to treba njima da služi kao podsticaj. Sa druge strane, znamo da je u Nemačkoj na jednom brdu nestao jedan isti takav veliki falus, ali sad se postavlja pitanje da li je zapravo to taj isti falus i da li je to sve što ćemo mi dobiti od Evrope. No, čudne su vam te priče o falusima. A kad već pričamo o penisima, falusima i vaginama, prosto ne možemo da zaobiđemo pitanje penetracije. E sad, za one zločeste, pitanje penetracije je sledeće. Postoji jedna priča koja kaže otprilike ovako, patuljci su rešili da prime bocu. I onda su savatali nekoliko patuljaka i onda su ih slikali, i su baš oni bili onako interesantni, lepi, šareni, da isprobaju bocu na njima. Sećate se, to je ona boca koju su zle veštice izmislile uz pomoć zlih dedaka, zapravo zlih dedaci su smislili, u stvari komplikovano to mnogo, ali važno je samo da ne jedete supu od slepoga miša. E sad, desilo se da jedan od patuljaka koji je primio bocu bez zaštite je pao u nesvest. Pa su onda ovi dedaci koji su stajali pored tog patuljka, rekli, a to ti se dešava zato što nisi tolerantan na bol.
Jer jednostavno hoće to da čovjek koga nešto boli posle 15 minuta padne u nesvest. A onda imamo drugu sliku. Jedna simpatična veštica je primila tu istu bocu, ali sa zaštitom. I njoj se nije desilo ništa. I onda se postavlja pitanje da li bi rešenje problema svih patuljaka bilo da svi primamo, da svi patuljci prime bocu sa zaštitom. A postoji i treća podvarijanta. Priče, zli jezici pričaju da na jednom univerzitetu, na medicinskom fakultetu tog istog univerziteta, u jednoj zemlji na Divljem zapadu, daju iste te boce bez zaštite, ali jednostavno onaj koji prima prazno, tako da onda ga bodu samo sa tom praznom bocom i on je 100% siguran da mu neće slučajno baciti isti onaj šareni prah i onaj su prah sumnjivog porekla koji spremaju za druge patuljke. Jer patuljci su vam kao i svinje iz one čuvene priče onog čuvenog pisca i još čuvenije knjige gde kaže sve su svinje bile u jednake, samo su neke jednakije od drugih. A što bi mi rekli, sve svinje idu na klanje, samo su neke bile u žitu, a neke nisu. Ono što je interesantno, da jedna od kreštavih veštica, jer znate imate više vrsta veštica, u svakoj bajci imate nekoliko, imate veštice sa istoka, veštice sa zapada, imate dobre veštice, mile veštice, zle veštice, lepe veštice, ružne veštice i tako dalje i tako dalje. Uglavnom, između ostalog, jedna od tih grupa su i kreštave veštice. Te kreštave veštice služe da krešte i da iritiraju patuljke i da im govore šta treba da rade. E sad, jedna od tih kreštavih veštica sa Divljeg zapada je primila tu istu bocu i onda je svoje kreštanje morala da odloži 4 sata. Valjda je toliko trebalo tim dedacima koji su je dali, koji su bocnuli tu bocom, tu kreštavu vešticu, da je vrate i da ona funkcioniše potpuno normalno. Jer ta kreštava veštica ima zakazane seanse redovno, jel? U 10:45 recimo prepodne, ali do 2 popodne odlagala i odlagala svoje kreštanje, ali da bi se vratio dobar glas. U toj zemlji na Divljem zapadu postoji i oca. I oca. Imaju i ocu. Imaju jednog i ocu koji je simpatičan, jedan i oca, koji je rešio da postane, on pripada onoj grupi zlih dedaka koji zapravo žele da vladaju patuljcima. E sad, interesantno je da taj oca ima sina lovca. A normalno, oca je ponosan na svog sina lovca, a tog lovca su ulovili da je zapravo jedan običan prevarant i da je prevario državu patuljaka za nekih više desetina miliona poreza, jel? A normalno, pošto tata brani sina, jer to je prosto normalno, čak i među zlim dedacima, pa i patuljcima, kao i među štrufovima, i normalno je bilo da i oca, za lovca, izjavi da je lovac najpametniji živi čovek koga je on sreo. E sad se postavlja pitanje, ako je on toliko pametan, kako su onda glupi, plavi, patuljci ili štrumfovi, kako su uspjeli da ga ulove? To je sad interesantno. I za kraj ove bajke, jedno pitanje za sve vas. Na jednoj od tih interesantnih i danas aktualnih platformi obično se patuljci slikaju kako igraju, recimo. I ono što je jako interesantno, to su oni patuljci koji zapravo se brinu o zdravlju drugih patuljaka. Sad se postavlja, to su isti oni patuljci kojima su drugi patuljci aplaudirali pre izvesnog vremena, zato što su non stop ugroženi i jednostavno bave se odbranom drugih patuljaka od napada slepih miševa iz one pećine, iz one bajke na početku, jel? E sad, postavlja se jedno logično pitanje, ako pogledate te videe, prvo, odakle njima vreme da oni kad se bore s 24-7, znači sa smrtnim neprijateljem, odakle im vreme da igraju, odakle im vreme da vežbaju i da uvežbaju koreografije, i zar nam se to ne čini da jednostavno pripremaju i ostale patuljke da za tu novu normalnost, prosto da oni igraju i još jedna sitnica, ne znam da ste videli
kada uđete u neku zdravstvenu ustanovu u nekoj drugoj zemlji patuljaka, naći ćete da postoje sestre i doktori mršavi, debili, uglavnom su sestre kad uđu neke godine zbog nepokretnosti i tako dalje, uglavnom su malo punačke. Ali interesantna stvar je da ovim snimcima nema apsolutno ni jedne punačke sestre. Da su sve u top formi, sve su vitke, vitalne, sve znaju da igraju fenomenalno i sve te sestre i svi ti patuljci koji se pojavljuju na tim snimcima prosto deluju vrlo profesionalno i uigrano. Naravno, da sve to ne bi bilo i da se drugi glupovi patuljci ne bi dosetili, onda se ubaci jedan debil koji igra kontra, ali i njegova igra je vrlo ritmična, to je vrlo interesantno. To je, sećate se ono, gledali ste Štrumfove majkom, pa kada ona jedan kvari celu priču, kada ona izlazi iz harmonije. Razmislite o tome. Ova bajka ne bi bila bajka kad se ne bi dodirnula one interesantne fabrike koje pravi one simpatične plave prilice koje muškarcima, patuljcima daju nadu da će biti voljeni i da mogu da vole. I ta ista firma je napravila, ta ista firma je rešila da napravi te boce. Te boce prema svim istraživanjima kažu nisu bile sasvim sigurne, pa su ih odbili u nekoliko zemalja, čak i u toj zemlji veštice Deda Krenzini za zapad, ona je bila odbijena. Međutim, po hitnom postupku, interesantno je primetiti, je progurana i po hitnom postupku je počelo zaprašivanje i bockanje patuljaka po celom svetu. A još interesantnija stvar da od 18 miliona zaraženih patuljaka na planeti, koliko ih ima, skoro 11 miliona je prezdravilo koristeći svoj imunitet. Onda se postavlja pitanje šta će patuljcima boci? U svakom slučaju, ovo je bajka. Bajke možete da verujete i ne morate da verujete. Svaka bajka ima srećan kraj. Hajde da vidimo kako će ova naša bajka se završiti.